Poštovani gledaoci, dobar dan. Gledate još jedan podcast Zdrav životni vodič sa Danijelom Davidov-Kesar. A i u današnjoj emisiji ćemo pričati o nekim zanimljivim stvarima i sigurno će svako od vas naći nešto što mu odgovara i nešto će moći da primeni svakako u svom životu ako ima neki problem koji ne zna na koji način može da reši. Naravno, ako ima neke blaže tegobe, naš današnji gost upravo uz pomoć biljaka može da im da pravi savet kako mogu biljke da nam pomognu da budemo zdraviji, da budemo čiliji i da budemo raspoloženiji. Zaboravili smo nekako i na tu našu narodnu medicinu. Njegovi stav je upravo da svaku bolest ne možemo da tretiramo na pravi način, odnosno da moramo da gledamo čoveka u celini i to je ono što je najvažnije. A uz to da svakog moramo da posmatramo posebno, jer za svakog osobu ponaosob postoji neka biljna mešavina koja baš njemu odgovara. I zato je bitno da se posavetujemo sa stručnim ljudima u ovoj oblasti i da dobijemo one prave savete. A naš gost je Momčilo Antonijević, on je novinar pre svega, završio je Fakultet političkih nauka, ali se upravo bavi ovom tematikom, narodni je travar, autor je serijala Snaga bilja, izdao je 2 knjige, jednu koja se bavi upravo kuvanjem ovih popularnih, različitih biljaka koje rastu na ovim prostorima, ali ne samo ovde, a uz to je izdao jednu veoma zanimljivu putopisnu knjigu gde je sve bio, na kojim sve destinacijama zanimljivim i šta je to sve doneo na ove prostore gde možda i mi možemo da primenimo. Upravo se narodnim travarstvom, bavi od svoje čak 13. godine, od 19. je počeo da se interesuje za ono šta možemo da primenimo kada je reč u ishrani, a upravo kada govorimo o biljkama. Tako da eto, mnogo tema mi imamo za našeg današnjeg gosta i zaista je veliko zadovoljstvo što možemo da ga ugostimo u našem podcastu. Momčilo, dobar dan, dobro mi došao. Dobar dan, hvala na ovim divnim rečima. Ja bih samo rekao da sam ja prvo narodni travar, pa tek onda novinar, jer se, baš kao što si rekla, biljkama bavimo 13. godine, a novinarstvom od neke 19. 20. kada sam upisao fakultet, ali te dve profesije se u mom slučaju prepliću konstantno i ja sam nekako uspeo da pronađem zajednički jezik između ta dva posla i više volim da kažem profesije ili poziva, zato što obe stvari zaista jesu poziv, nisu samo posao i nekako kada se te dve ljubavi spoje, onda nastaju i YouTube kanal i televizijske emisije i mnogo tekstova o lekovitim biljkama, tako da moram da kažem prvo narodni travar, pa tek onda novinar. I ono što je veoma važno, to je da upravo tvoj serijal Snaga bilja, prosto ne postoji osoba koja nije nešto pogledala, ili nije pročitala, ili nije pogledala neki snimak i primenila u ostalom nešto u svom životu. Tako da je to veoma pohvalno za tebe da si dopro, do jedne šire populacije ljudi. Da, nekako je se nametnula ta predrasuda da su narodni travari neke čiče i neke starice koje žive na vrhu planina. Zapravo to nije tako. Ima veliki broj mladih ljudi koje ova tema izuzetno interese, koji se ovom temom bave. Naravno, kao i svaka profesija, i ova evoluira i menja se. Naravno, da me neko pogrešno ne razume, ja imam ogromno poštovanje prema tim ljudima, živim riznicama. UNESCO ih baš tako zove, ljudi žive riznice, koji su čuvari tog drevnog tradicionalnog znanja. I ovaj serijal Snaga bilja i moja stalna rubrika u jutarnjem programu RTS-a Tajna bilja svakog utorka, zaista za svoj jedan od glavnih ciljeva su imali da se sačuva to znanje i da se to znanje negde zabeleži, da bi kasnije mogli to znanje da obradimo i da mu damo adekvatan značaj koji ono ima u našoj tradiciji i našoj kulturi uopšte. Da li ti dalje najviše nervira pitanje otkud novinar u svetu biljaka? Pa ne nervira me, ne mogu kažem da me nervira, jasno mi je da ljudima to pomalo neobično, ali me nervira što ja nemam pravi odgovor na to pitanje, to mi je onako više, jer ja zaista mislim kad me pitaju kako je to baš dečak od 13 godina odabrao da se bavi lekovitim biljkama, ja zaista mislim da su biljke odabrale dečaka, ne obrnuto. I nekako od uvek sam voleo da vreme provodim u prirodi i od uvek sam imao taj talenat da slušam šta mi okolina kaže, tako da se izrazim, i nekako mislim da svi treba da dobro obratimo pažnju kada se šetamo kroz neku šumu ili livadu,
da li nešto osjećamo, šta vidimo, da li nešto osjećamo, neki miris, da li kakve zvukove čujemo, to su sve stvari koje su jako važne da biste shvatili da ste vi jedna nedeljiva celina sa prirodom, a čovek u gradskim urbanim sredinama se malo otuđio od tog saznanja i ja nekako pokušavam da ljude motivišem kroz sve što radim da izađu u prirodu i najviše volim da ljudi sami beru svoje biljke. Danas je to prilično lako, samo je potrebno odvojiti vreme koga do duše nemamo mnogo, ali mislim da nikad to nije bilo lakše nego danas. Da, važno je da krenemo od proleća, proleće je veoma važno, priroda se budi, sve se budi, a i mi moramo, ako smo malo zaspali u tom nekom zimskom snu, da kažem, a i mnogo smo možda i konzumirali previše neke teške hrane i tako dalje, da nam je neki način veoma potreban taj prolećni detoks organizam, kako ti to zoveš. Šta obuhvata taj prolećni detoks organizam? Da, iako tu reč detoks onako ne volim jer se razne stvari podmeću pod taj detoks. Ono što sam ja osmislio zapravo, to je jedan protokol koji se zove divlji kombo, je da ljudi uključe divlje, lekovite i mirisne biljke u svoju svakodnevnu ishranu i zapravo da taj detoks ne bude odricanje od različitih stvari, već dodavanje super hrane, nekih fantastičnih lekovitih biljaka koje nisu tretirane nikakvim pesticidima, insekticidima, koje imaju fantastično delovanje na naš organizam i pomažu zapravo sistemima organa koji su zaduženi za prirodno čišćenje našeg organizma, kao što su jetra, kao što su creva, kao što su bubrezi, koža, pluća, da rade svoj posao baš kako treba. Rano proleće je idealno vreme zato što se tada i priroda budi i pojavljuju se neke sveže biljke koje nam zapravo baš sada trebaju u ovom periodu kada smo završili sa tim zimskim danima slabog kretanja, teške hrane i nekog inertnosti zapravo. Ja bih prvo pomenuo medveđi luk ili sremuš, već je krenuo i izbija polako i sada će krene njegova sezona. On se zove medveđi luk zato što medved prva stvar koju uradi kada se probudi iz svoje hibernacije je baš da on spava. Mi kažemo zimski san, ali medved baš ne spava, ali kada se probudi iz hibernacije, prva stvar koju jede je sremuš. Životinje vrlo dobro instinktivno osjećaju šta je to zdravo za njih i šta im to baš treba u određenom trenutku. Mi recimo imamo 4 ili 5 biljnih vrsta lekovitih koji se zovu macina trava. To su i valerijana i odoljen, nepeta katarija, očajnica, to su sve biljke koje se zovu macina trava zato što ih vole mačke i mačke ih jedu baš kada im te biljke trebaju. Tako da mi vrlo često smo skloni da mislimo da zahvaljujući modernim tehnologijama i nekom tehnološkom napretku smo daleko ispred drugih bića na našoj planeti, međutim nije uvek to tako. To drevno znanje vrlo često i životinje instinktivno osjećaju. To je jedna vrlo meni zanimljiva, interesantna tema. Ali da se vratimo na ove biljke koje su korisne za čišćenje organizma u prolećnom periodu, tu obavezno treba pomenuti maslačak, jer je to biljka koja deluje izuzetno stimulativno na jetru, ali poboljšava i prokrvljenost bubrega. Dakle, direktno utiče na dva sistema organa na jedan važan način. Mladi listići maslačka sadrže jednu vrstu šećera koji se zove manitol i taj šećer izuzetno pogoduje ljudima recimo koji su preživeli moždani udar i jako je koristan. Pomenuo bih brezu jer je to drvo koje sada još uvek nije krenulo sa svojom vegetacijom, ali upravo u ovom trenutku u stablima breze dešava se nešto što bih ja najbliže opisao stihovima iz Bajagine pesme Ustani, nije vreme spavanja, dođi da čuješ pobedničke trube, jer su to zapravo sokovi kojima drvo želi da se probudi, kojima želi da potera svoje izdanke, mlade zelene listove i taj sok od breze vrlo slično deluje i na čoveka. On se dobija tako što se probuši stablo breze i onda se taj sok istoči. Negde čak kod velikih stabala i do 5 litara tog soka može da se za jedan kratak vremenski period sakupi, a da se ne ošteti drvo. Nakon toga, sok od breze sadrži ksilital, to je druga vrsta šećera, izuzetno korisna. I zbog tog šećera je važno da posle tu rupu dobro zatvorite, najčešće se to radi grančicom od šljive, da ne bi insekti privučeni tim šećerom ušli i oštetili drvo, ali
ali ovaj brezav sok je izuzetno koristan jer deluje diuretično, podstiče izbacivanje tih štetnih produkata metabolizma, nagomilanih toksina u našem organizmu, deluje jako dobro na bubrege, na mokraćnu bešiku, ali se njegov efekat vidi i na koži, na kosi, tako da to su prolećne biljke. Da pomenemo i listja gorčevina, koji također može da bude jedna vrlo ukusna salata, mišjakinja, to je jedna vrlo zanimljiva biljka koja također treba da bude sastojak ovih rano prolećnih ili čak zimskih salata, jer ona sadrži izuzetno dobru proporciju različitih vitamina i mikronutrijenata, a ta proporcija je izuzetno važna da bi se ti korisni sastojci na pravilan način iskoristili. Ona recimo ima pravu proporciju vitamina C i gvožđa, što je izuzetno važno. Onda recimo ima izuzetno dobru proporciju cinka i bakra, ima jako dobru proporciju joda i selena. To je sve jako važno da ti mikronutrijenti, kombinacije se nalaze baš tu i mi u pravom smislu možemo da kažemo da je to jedan odličan prirodni multivitamin. Ja generalno nisam veliki pobornik suplemenata različitih, ima ih naravno, ne treba to generalizovati, ima vrlo dobrih proizvoda, ali ovo vam priroda pokazuje kako se u jednoj biljci svi ti korisni sastojci nalaze na jednom mestu i stvarno bi bilo šteta da se to ne iskoristi. Da, ali Momčilo, znaš da postoji, barem i uvek i nekad i lekari upozoravaju da ljudi sa određenim zdravstvenim problemima ne smeju baš sve da koriste. Tako. Da postoje određene grupacije, recimo šta se savetuje da ne sme, recimo trudnica da uzima ili čoveka koji ima problem sa zrušavanjem krvi, da ne sme određenu biljku, odnosno čajeve da koristi. Šta su te neke najčešće, da kažem, kombinacije koje treba izbjegavati? Da, koje treba izbjegavati i ko? Ja, kao i sve stvari, kao što kaže moj omiljeni alhemičar Paracelsus, sve je otrov i ništa nije otrov. Znači, u svemu treba biti pažljiv i u svemu treba biti uveren. Biljke o kojima ja govorim i kojima se ja bavim su biljke koje su bezbedne, relativno bezbedne za svakodnevnu upotrebu, mogu da se kupe u slobodnoj prodaji, možete da ih uberete sami. Mi ne pričamo o onim biljkama izuzetno jakog fiziološkog dejstva koje koristi itekako farmaceutska industrija za pravljanje nekih lekova koji spašavaju živote, ali te biljke, baš upravo zbog svog jakog fiziološkog dejstva, kao što recimo velebilje od kog se pravi atropin za širenje zenica, one mogu da budu vrlo otrovne i vrlo često, ukoliko ih koristite na svoju ruku, to može da se završi i fatalno. Dakle, mi ne pričamo o tim otrovnim biljkama, ali među ovim biljkama koje imaju svoje blago i veoma blagotvorno korisno dejstvo na ljudsko zdravlje, treba biti obazriv i treba biti pažljiv. Velika grupacija biljaka se ne preporučuje trudnicama i ne preporučuje se dojiljama. To može da bude iz različitih uzroka. Recimo, pelin i žalfija mogu da ubrzaju, mogu da izazovu kontrakcije materice i da porođaj krene mnogo ranije nego što bi trebalo. Nekada se pelin koristio da olakša porođaj porodiljama, ali baš u tom trenutku kad treba da krene taj porođaj. I zbog toga se ta biljka zove Artemisia absinthium, je bila posvećena boginji Artemidi, zaštitnici lova, ali i zaštitnici samog porođaja. Tako da to svoje ime pelin duguje njoj, ali ukoliko bi ga žena počela da pije recimo u 5. ili 6. mesecu trudnoće, velika je mogućnost da se desi spontani pobačaj. Neke biljke mogu da deluju mutageno na plod. Recimo oman je jedna od takvih biljaka, to je jedna biljka koja izuzetno blagotvorno deluje na naša pluća, preporučuje se ljudima koji pate od bronhitisa, astma i tako dalje, ali u trudnoći nije za preporuku. Mnoge biljke, recimo žalfija, zaustavlja laktaciju i koristi se baš kada neke žene žele da prestanu da doje, onda se koristi kombinacija žalfije i nane najčešće, dok recimo neke druge biljke kao što je komorač, kao što je kim, kao što je piskavica pojačavaju laktaciju i one se preporučuju dojiljama. Izuzetno su dobre, specijalno komorač, zato što on ima još jedan efekat da kroz majčino mleko beba dobija supstance koje deluju opuštajući protiv grčeva i na taj način se smanjuju grčevi kod bebe koja doji. Naravno, postoji grupa biljaka koje se vezuju za iste receptore kao neki sintetički lekovi. Moj omiljeni primjer je kantarion, jer on recimo vrlo lako stupa u interakciju sa drugim lekovima protiv hipertenzije, statinima. Ne preporučuje se recimo ukoliko uzimate kontraceptivne pilule da pijete kantarion, jer
on recimo do 50% može da smanji efekat tih kontraceptivnih pilula. Uz druge, on se zove biljnim prozakom jer je zaista jedan od najboljih biljnih antidepresiva. On deluje kao inhibitor monamenske oksidaze, ali baš upravo zbog toga, dakle što ima efekat na simptome depresije, specijalno sezonske, on se ne preporučuje sa drugim sintetičkim antidepresivima, dakle stupa u interakciju sa velikim brojem lekova i treba ga koristiti pažljivo. Još jedna važna stvar, on ima fototoksično delovanje i kantarion se ne koristi kada se izlažete suncu, zato što pojačava osetljivost naše kože na sunčeve zrake. Ja kada sam bio na Vlasinskom jezeru upoznao sam jednog vrlo interesantnog momka od 94 godine, deda Žiku, koji je mi preneo svoje iskustvo kako uz pomoć kantariona uspeo da reši problem sa čirom na želucu i sa gastritisom i on je pio 2 puta godišnje ulje od kantariona, ali kako to mudro naš narod kaže, on kaže kad se menja gora, dakle na prelasku godišnjih doba, na jesen kada opadne lišće sa drveća i na proleće pre nego što počne da lista, dakle to su periodi kada imamo najmanje sunčanih dana i kada bi trebalo piti kantarion 2 puta godišnje za njegov pun efekat. Da, ali Momčilo, dešava se recimo da ljudi ne znaju da neke, ti si rekao za neke situacije, da može neka mešavina, neka biljka ili neki čaj da uspori dejstvo neke druge stvari koje mi uzimamo, možda koje je bitno za zdravlje. Ili da ubrza. Ili da ubrza, da. Ali recimo, da li je tačno da ljudi koji pate od anemije ne smiju da piju recimo zeleni čaj? Ne bih se baš složio u potpunosti sa tom tvrdnjom, zato što sad to sve zavisi od toga šta znači da pijete zeleni čaj. Ako pijete svakodnevno 3 šolje zelenog čaja tokom cele godine, živite u Japanu, to može možda da se odrazi na vaše zdravlje. Ali ukoliko s vremena na vreme popijete šolju zelenog čaja, to manje više može da bude mnogo korisnije za vas nego što je štetno i zeleni čaj je izuzetno korisna i blagotvorna biljka ukoliko pričamo o kvalitetnom zelenom čaju. Upravo prošle godine su japanski naučnici, jer je Japan jedna od zemalja gde se zeleni čaj svakodnevno upotrebljava u najrazličitijim oblicima, oni su sproveli jedno vrlo zanimljivo istraživanje o mača čaju. Mača čaj je zeleni čaj koji se jedan određeni period pre nego što se beru ti najkvalitetniji listovi čaja ostavlja da živi u senci, u zaseni. Dakle, biljci se oduzima sunce na nekih 28 dana i onda se drastično povećava lučenje tih polifenola, stvaranje tih korisnih stvari u mača čaju i onih mača čaja ima više recimo od 20 puta koncentraciju polifenola nego standardni zeleni čaj i baš su to jedinjenja za koja se pokazalo da deluju na matične ćelije kancera i da se preporučuju specijalno ženama koje su već dobile bitku sa recimo rakom dojke, da to treba da piju da se to ne bi ponavljalo. Dakle, preventivno se koristi. Ja generalno kada su biljke u pitanju volim da kažem da je mnogo bolje sprečiti nego lečiti i da ih treba prvenstveno koristiti da ostanemo zdravi, možemo da ih koristimo i da postanemo ako smo bolesni, ali prvenstveno ih treba koristiti da ostanemo zdravi. Kada su u pitanju biljke koje mogu da uspore delovanje nekih lekova, onda treba istaći da su to obično biljke sa taninskim jedinjenjima koje se koriste recimo kada se otrujete da vežu neka snažna jedinjenja i dakle imaju svoju primjenu i tu. To su recimo hrastova kora, kantarion ima veliku koncentraciju tanina i tako dalje, ali postoje biljke koje mogu da ubrzaju delovanje nekih lekova, to su obično biljke koje sadrže sluzi ili recimo seme grejpfruta se pokazalo da pošto deluje na neke enzime jetre, pojačava resorpciju različitih vrsta lekova i treba vrlo biti pažljiv kada koristimo te obično suplemente koje sadrže ekstrakt semena grejpfruta. Takođe treba biti vrlo pažljiv, i to ajde da završimo sa tim pažnjom koju treba obratiti, treba biti vrlo pažljiv gde je biljka ubrana i na koji način je ubrana, jer mi možemo vrlo lako da se otrujemo korenom maslačka koji je izuzetno lekovit i izuzetno blagotvoran i bezbedan, ukoliko on nije pravilno osušen, pa onda poplesnivi, pa vi od te plesni zapravo dobijete trovanje aflatoksinima.
Morate da pazite gde je ubran rastavić, jer je rastavić moćni čistač našeg organizma, zahvaljujući silicijevim jedinjenjima pospešuje izbacivanje nagomilanih toksina, teških metala, ali on to isto radi, što radi u našem organizmu, radi u zemlji. I onda ako ga berete pored neke njive sa kukuruzom koja je tretirana pesticidima, velika je mogućnost da ćete te pesticide uneti sa tom biljkom. Dakle, i tu treba biti obažljiv. To nisu sastojci koje biljke prirodno u sebi imaju, ali to su neke stvari na koje treba obratiti pažnju i zbog toga je važno imati proverenog dobavljača ili sam. Da, ili sam svoj majstor, što bi se rekla. Ali Momčilo, ako znamo da veliki broj ljudi u Srbiji pati od različitih vrsta kardiovaskularnih bolesti i da se uvek svi pitaju postoji li neki način kako možemo da očistimo naše krvne sudove, da ih poboljšamo. Ovaj sremušak koji sam već pominjao, ili medveđi luk i njegov pitomi rođak beli luk su odlične stvari za sve ljude koji imaju problem sa zapušenim krvnim sudovima i sa kardiovaskularnim tegobama generalno. One sadrže jedno jedinjenje koje je izuzetno moćno, zove se alin, pod dejstvom jednog enzima koji se zove alineaza, dakle koji kada seckate sremuš ili beli luk, tek onda vi zapravo osetite taj snažni miris, jer vi kada pomirišete jednu neočišćenu glavicu belog luka, ona ima gotovo neki neprimetan miris, a onog trenutka kad krenete da seckate, taj alin se pretvara u alicin koji izuzetno intenzivno miriše, oba jedinjenja vrlo dobro čiste naše krvne sudove, ali je važno napomenuti da moraju da se koriste 21 dan do otprilike 3 nedelje u kontinuitetu da bi se taj efekat ostvario i da bi se postigla u krvotoku kritična količina alina i alicina koji onda deluju blagotvorno. Inače, obe biljke su izuzetno dobre za srce. Obe biljke imaju antivirusno delovanje, takođe to je vrlo zanimljivo. Beli luk deluje smirujuće i zbog toga obara i pritisak, ali deluje i blagosedativno i zbog toga ljudi kada se najedu belog luka imaju taj utisak da će da zaspe, tako da to su biljke koje zaista mogu da im pomognu da očiste krvne sudove, ali ja bih, ako pričamo o kardiovaskularnim oboljenjima, obavezno pomenuo glog kao biljku koja je vrlo efikasna, a nije toksična. Velika količina tih veliki broj tih biljaka koji se koriste za lečenje srca, kao što je digitalis, kao što je gora cvet, kao što je đurđevak, zapravo imaju izuzetno snažno dejstvo i ne preporučuje se njihova kućna upotreba. Glog je relativno bezbedan i on se preporučuje ljudima koji pate od hipertenzije, koji pate od aritmija, preporučuje se ljudima koje muči angina pectoris, specijalno u kombinaciji sa matičnjakom i valerijanom, a ukoliko ga pomešamo sa rastavićem, onda on takođe ima vrlo blagotvorno dejstvo na naše srce, jer rastavić deluje blago diuretično, pa na taj način olakšavamo našem srcu da obavlja i omogućavamo da obavlja svoju funkciju nesmetano. Da, dosta ljudi ima problema sa cirkulacijom, jednostavno, znate, kad neki su ljudi, kako kažu, stalno su mi hladne ruke i noge. Da. Šta možemo da uradimo kod toga? Za njih je, mislim, da prava biljka hajdučka trava. Uz hajdučku travu, specijalno za ljude koji imaju problem sa mikrocirkulacijom, dobro rešenje je ruzmarin. Ruzmarin se posebno pokazao efikasan za poboljšanje mikrocirkulacije glave, odnosno poboljšanje cirkulacije krvi u mozgu i zbog toga se ova biljka i preporučuje kod različitih vrsta neurodegenerativnih poremećaja i uopšte situacija kada je potrebno poboljšati mikrocirkulaciju. Glog opet deluje i na poboljšanje cirkulacije, pa se savetuje ljudima kod kojih je i visok pritisak problem da naprave mešavinu hajdučke trave i gloga. I kako se koristi? Jer neki čajevi ili neke mešavine koristimo tako, odnosno treba da spravimo takav neki čaj da odstoji recimo, ne znam, kraće vreme, nešto duže, nešto se pije više puta tokom dana, nešto recimo jednom i tu treba dosta naučiti, je li tako? Tu treba znati neka osnovna pravila, recimo biljke koje sadrže eterična ulja, dakle svi oni mirisni čajevi, matičnjak, nana, kamilica, lipa, majčina dušica, to su sve biljke koje nikako ne treba kuvati, jer onog trenutka kada tečnost u kojoj se biljke nalaze ključa, ta eterična ulja isparavaju i ona odlaze u vazduh, ne ostaju u čaju. Takve biljke se isključivo prelivaju ključalom vodom. Neke biljke je potrebno kuvati da bismo lekovite sastojke iz njih izvukli u čaj. Takav čaj se naziva dekokt
i recimo koren koprive je dobar primer za to. Koren koprive treba preliti hladnom vodom, onda ga zagrevati do ključanja, kuvati minut, dva i onda ostaviti da se prohladi, jer na taj način se u najboljem mogućem procentu izdvajaju ti beta-sitosteroli koji su izuzetno važni i korisni za sve ljude koji imaju benigno ili maligno uvećenje prostate. Dakle, to je biljka koja deluje snažno i pomaže ljudima koje muči hiperplazija prostate. Kada su čajne mešavine u pitanju, tu treba pratiti uputstvo koje vam je dato. Generalno se te biljke prelivaju ključalom vodom i treba ih ostaviti dovoljno dugo. Dakle, da bismo eterična ulja već posle 10 minuta su u čaju, ali neke druge materije, polifenoli, tanini, potrebno im je malo više vremena i onda je to pola sata do 45 minuta. Neke biljke kao što je beli slez ili kao što je imela pripremaju se hladnim postupkom, dakle prelivaju se hladnom vodom, ostavljaju se da stoje određeno vreme, nakon toga se ta tečnost ocedi i onda tu tečnost možda možete malo da zagrejete, da bude mlaka i prijatna za piće, ali se recimo specijalno kod belog sleza preporučuje ovaj hladni postupak. Neće se desiti ništa loše, već će se iz njega izdvojiti i ta dragocena sluz koju želimo da dobijemo, ali i skrob koju beli slez sadrži i onda dobijete jednu gustu tečnost, retku kašicu koja uopšte nije prijatnog ukusa, izuzetno bljutava, podliče neke lepak za tapete i onda da biste to lakše popili i dali nekom detetu malom, gotovo sam siguran da nema šanse da biste ga nagovorili da popije tu skrobastu kašicu, ali ukoliko pripremite beli slez na hladan način, pa u to dodate malo nekog prirodnog sirupa od divljeg voća, to će biti onako ukusan kao neki sokić i bit će mnogo lakši način da deca koje muči suvi nadraženi kašalj popiju taj čaj. Da. Malo pre si rekao da muškarci koji imaju problema sa prostatom, šta treba da rade, a šta treba da rade muškarci koji imaju problema sa potencijom? Vrlo često uvećanje prostate je jedan od uzroka pada potencije i dakle koren koprive je korisna biljka za njih. Druga važna stvar na koju treba da obrate pažnju je količina cinka koju unose i najbolji biljni izvor cinka su semenke bundeve, dakle bundevina golica, se toplo preporučuje svakodnevna upotreba 3-4 kašike bundevine golice ili jedna supena kašika ulja hladnoceđenog od bundevinih semenki može da učini čuda. Polen, iako nije biljna sirovina, ali je pčelinji proizvod, je izuzetno koristan i bilo bi dobro razmutiti jednu kašičicu kafenu polena u šolji mlakog čaja i to piti svakoga dana. Pored korena koprive, ruzmarin koji smo pomenuli i rtanjski čaj takođe deluju vrlo blagotvorno zato što poboljšavaju mikrocirkulaciju i deluju stimulativno na muškarce, tako da su to sve biljke koje mogu da pomognu muškarcima i koji imaju problem sa prostatom, ali koji imaju problem sa potencijom. Kažu da je za jedna od najmoćnijih biljaka za poboljšanje potencije celer, i mnogo mi je drago što je celer se vratio u modu. Nisam to čula, da. Da, celer se vratio u modu i sok od celera je izuzetno popularan, ali ja vam savjetujem i čaj od listova ili da grickate sveže štapiće celera. Da. Gotovo da nema dana da neko ne dođe ili u okruženju našem da ne kaže da ima problem sa nadutošću, sa gasovima, bolove u stomaku. Kako možemo da se rešimo od tog problema? Seme komorača koje sam pominjao, ali i druge biljke iz iste porodice štitarica koje sadrže anetol, kao što je anis, pomažu ljudima koji imaju problem sa nadimanjem stomaka, gasovima u crevima. U tu istu porodicu spada i kim. U kombinaciji sa nanom oni postižu još bolje rezultate, ali vrlo često taj osjećaj težine u stomaku i kada ljudi kažu kolokvijalno kao da imam kamen u stomaku, to zapravo najčešće ima veze sa lošim radom želuca i tu obično pomognu gorke biljke, prvenstveno pelin, trava iva, hajdučka trava koju smo pominjali, pomažu ljudima da to varenje krene i da se normalizuje lučenje želudačne kiseline, što je takođe vrlo važno. I jako je zanimljivo pošto taj osjećaj nadutosti vrlo često je praćen i sa lošim apetitom i onda ove biljke poboljšavaju apetit, ali daju se, to je vrlo zanimljivo,
jer je to zapravo jedan skup simptoma, daju se rekonvalescentima, ljudima koji se oporavljaju od neke teške preležane bolesti iz mnogo razloga, između ostalog zato što stimulišu proces varenja, a to je izuzetno važno, ali i što recimo u slučaju pelina povećavaju iskorišćavanje korisnih materija koje vi unosite u vaš organizam, tako da to su biljke koje treba upotrebljavati što češće ukoliko imate problem sa lošim varenjem. Postoji jedna izreka koja kaže ono što je jeziku gorko, jetri je slatko, i generalno gorke biljke su se pokazale kao izuzetno blagotvorne na poboljšanje funkcije jetre. Pelin je jedna od njih, smilje, artičoka, ali verovatno biljka sa najsnažnijim delovanjem na regeneraciju laboratorije našeg organizma, a to je jetra, zove se sikavica ili gujna trava, i to je biljka koja zaista može da pospeši stvaranje novih ćelija i regeneraciju ovog organa koji je izuzetno važan za mnogo različitih funkcija u našem organizmu, ali i za ovaj proces detoksikacije kojim smo počeli naš razgovor. Koliko recimo sikavicu ili već, da li je to čaj, da li su to, ima i sad i tableta, ali tako da se kupe, koliko recimo treba uzimati to? Ne možemo neograničeno da pijemo. Sikavicu je recimo bolje uzimati u obliku kapsula sa suvim standardizovanim ekstraktom, zato što njeno lekovito jedinjenje kome ona duguje zapravo svoj blagotvorni efekat, silimarin, je slabo vodorastvoran i taj čaj koji vi napravite od semena sikavice ima relativno manje dejstvo nego kapsule koje koristite sa svojim standardizovanim ekstraktom. Dobar način da se sikavica upotrebljava je recimo u obliku mikrobilja. Kada je biljka sasvim mlada, da je stavljate u salate i da je jedete. To bi recimo bio odličan način za njenu primenu. Kada je ona u pitanju, u zavisnosti od toga da li samo želite da sprovedete jednu kuru čišćenja i da pomognete svojoj jetri, ili ste recimo preležali hepatitis, imate neko teže stanje od koga treba da se oporavite, dakle od toga zavisi dužina njene upotrebe. Neka standardna preporuka je da to bude mesec dana u kontinuitetu, nakon toga pravite pauzu i tu preporuku bismo mogli recimo da primenimo na veliku većinu biljaka, specijalno za zdrave ljude. Nemojte piti, i čak i najbezbednije biljke nemojte piti 2 godine svaki dan. Promenite malo. Pite mesec dana čaj od majčine dušice, pa mesec dana čaj od matičnjaka, pa mesec dana kamilica, pa mesec dana lipa. To je dobar način. Jedan čaj pijte ujutru, jedan čaj pijte uveče. Ujutru pijte čaj od koprive, od ruzmarina, od nane. To su one biljke koje vam poboljšavaju fokus, koje vas razbude bez kofeina, a uveče to su čajevi od lipe, od matičnjaka, od hmelja, od vranilove trave. To su biljke koje vam poboljšavaju da lakše utonete u san. A kako da se izborimo protiv nesanice? Da, nesanica je sve veći problem. Ja nisam siguran da li se sve više o tom problemu priča ili je zapravo ona postala mnogo ozbiljniji problem nego što je bila, ali mi se čini da je gotovo u svakom razgovoru se pomene da neko ima problem sa kvalitetom sna, sa tim da uopšte može da zaspi. Biljke koje mogu da pomognu su recimo valerijana na prvom mestu i ona je najpoznatija biljka za borbu protiv nesanice, ali vrlo često čujem da neko kaže ja sam probao, meni to nije pomoglo. Kod valerijane je jako važno da koristite minimum 7 dana u kontinuitetu. Idealno bi bilo 10, jer tek ona tada pokazuje svoj pun efekat, a ljudi se vrlo često razočaraju, demotivišu, posle dan, dva im to ne pomogne, ne budu dovoljno istrajni. Uz nju tu je matičnjak koji zaista deluje kao jedan od najboljih biljnih anksiolitika. Šišarice hmelja takođe mogu da pomognu i specijalno su dobre za lečenje nesanice, ali one deluju sedativno uspavljujuće, ne samo anksiolitički. Čaj od mirođije se recimo ubraja u čajeve koje mogu da pomognu ljudima koje muči nesanica i ja bih tu pomenuo i lipu koja je izuzetno korisna specijalno u slučajevima dečije nesanice, pošto se to sve češće primećuje da deca ne mogu da spavaju dovoljno dugo i dovoljno kvalitetno, tu pomaže lipa. Sve ove biljke koje smo pomenuli ne izazivaju zavisnost i bezbedne su za upotrebu. To je važno da kažemo. Ima ljudi koji kažu ja neću da postanem zavisan. Se navučem ili da kolokvijalno rečeno da treba, ove biljke su vrlo bezbedne i smeju da ih upotrebljavaju, smeju ljudi da ih piju i na svoju ruku. Naravno, treba se pridržavati uputstava
koje vam daju vaši narodni travari, fitoterapeuti, farmaceuti, lekari. Jedna biljka koja nije standardna kod nas, zove se pasiflora, se takođe pokazala kao izuzetno blagotvorna i ona bi bila recimo za ljude kojima valerijana i matičnjak ne mogu da pomogu. Ima i takvih ljudi, prosto nekome odgovara više jedna biljka, nekome druga. To je ono što smo rekli, individualno je bitno sve. Dobro, da. Ovih dana svi kašlju, kijaju, prehlađeni su, prosto verovatno ni ti ni ja ne znamo baš iz ljudi iz našeg okruženja koji nisu prošli kroz različite vrste prehlada, ali taj kašalj neki koji ih najviše muči. Kako možemo da napravimo, da kažem, neki napitak ili šta već, kako ti to nazivaš, koji može da nam pomogne da se izborimo sa kašljem? Zavisi koja vrsta kašlja je u pitanju. Kada je to u pitanju taj suvi nadražajni kašalj, onda je ovaj beli slez koji smo pominjali jako dobro rešenje. Čaj od miloduha, odnosno od izopa, je posebno dobar i naročito efikasan ukoliko je taj kašalj povezan sa nekom virusnom respiratornom infekcijom. Čaj od majčine dušice pomaže izuzetno ljudima i on ima antivirusno, antibakterijsko delovanje i deluje na smirivanje kašlja. Ukoliko je problem ta suva nagomilana sluz koju nikako da izbacimo iz našeg respiratornog trakta, onda treba koristiti biljke koje sadrže saponinska jedinjenja. To je recimo jagorčevina, to je bršljan. Bokvica sadrži i sluzi i saponine i ona se preporučuje i kod jedne i kod druge vrste kašlja. Ja bih i zovu preporučio kao dobro biljno sredstvo specijalno za decu protiv kašlja, naročito koliko je taj kašalj praćen povišenom telesnom temperaturom. Dakle, to su sve biljke koje mogu da nam pomognu i to su sve biljke koje treba upotrebljavati i preventivno kada je sezona respiratornih infekcija. To su sve biljke koje mogu da vam pomognu da do kašlja ne dođe. Da. A kad smo promukli? Kad smo promukli, tu bi bila dobra kombinacija žalfije i jedne biljke koja se zove petrovac, Agrimonija eupatorija. Ona se posebno preporučuje ljudima kao što smo mi koji puno pričaju, operskim pevačima, nekim predavačima. Svi koji mogu da izgube glas. Tako je, svima koji mogu da izgube glas. To su biljke koje se njima toplo preporučuju. Ono što sam ja negde zabeležio razgovarajući sa starim ljudima koji žive na selu, koji se bave i žive okruženi biljkama i bave se lekovitim biljem, je da pomaže da se zagreje borovo drvo, to je zapravo luč se zove, ono se koristi za potpalu, jer je puno smole. To drvo se zagreje blago i onda se to stavi na kao grlo. Obloga nekada. Kao obloga, da, što zapravo ima svoju logiku zahvaljujući tim lekovitim smolama i eteričnim uljima koje borovo drvo sadrži. To se pokazalo kao vrlo efikasno i to sam savjetovao ljudima koji se bave pevanjem. Njima je vrlo nezgodno kada imaju zakazan neki nastup i onda izgube glas, pa se pokazalo da za dan, dva taj glas uz pomoć luča može da se vrati. A nekim ljudima se stalno vraćaju uporne te upale sinusa, jednostavno veći deo godine imaju problema, da kažu da im se sliva, da jednostavno baš ih boli, da ne mogu da funkcionišu, da imaju glavobolje. Da, čaj od korena đumbira se posebno preporučuje ljudima koje muče konstantne hronične upale sinusa, zato što on smanjuje otok nazalnog tkiva i on ima antibakterijsko, antivirusno delovanje i deluje, dakle, protiv infekcija koje mogu da izazovu stvaranje pojačano sluzi u tim sinusnim šupljinama. Inhalacija je izuzetno korisna stvar i ja tu posebno volim da istaknem da je recimo eterično ulje nane, eterično ulje eukaliptusa, to su ulja koje zaista čajnog drveta, koje zaista dezinfikuju naše disajne puteve, čiste naše sinuse i pomažu vam da prodišete, što je izuzetno važno. Nana se posebno preporučuje kod tih sinusnih glavobolja, koje su vrlo česte, tako da može da pomogne ljudima da se ili inhaliraju nekoliko kapi eteričnog ulja nane u litar ključale vode, ili mogu da recimo nanu eterično ulje nane koje je razblaženo nekim nosećim uljem umasiraju na slepočnice, na recimo tu na koren nosa, jer na taj način će da pomognu kod glavobolja i da smanje upalu sinusa. A evo, meni je bilo zanimljivo kad sam videla da tvrdiš da postoji biljni ozempik, a svi žele da smršaju i svi sad na veštački način pokušavaju upravo
da dođu do Da, čuvenog da. Ozempika, gledajući kako neke zvezde u čitavom svetu sada to rade. Šta je biljni Ozempik? Da, ajde da sad budemo, to je bilo, kako da kažem, tačno je, ali to je više onako u duhovitom maniru rečeno. Uopšte menjanje ozbiljnih endokrinoloških lekova biljkama nije nešto što želim da popularizujem i ljudi koji imaju ozbiljan problem sa dijabetesom, dakle, kako da vam kažem, slušajte savete svojih lekara, ali prosto postoje biljke koje deluju na sličan način, mehanizmom sličnim, blaže, naravno, ali na sličan način kao što deluje taj lek i zapravo vrlo je zanimljivo da postoji jedna probiotska bakterija koja je otkrivena 2004. godine, koja se zove Akkermansia mucinafila, koja je zapravo, mucinafila znači ona koja voli sluz, ona živi u našim crevima i ona je izuzetno korisna za ljude koji muče insulinska rezistencija, dijabetes. Postoji određena grupa, procenat ljudi koji uopšte nemaju nju u svom mikrobiomu, pa se onda ona dodaje veštački i tako dalje. To je dakle sve nešto što se radi različitim vrstama probiotika po savetu svog lekara i endokrinologa, ali recimo melasa ili koncentrovani sok od nara zapravo sadrži veliku količinu tih L-gotanina, to su te opore materije, to je onaj opor i ukus koji nar ima, one zapravo podstiču stvaranje te sluzi koju ova bakterija voli. I na taj način mi zapravo stvaranjem uz pomoć biljaka optimalnih uslova za razvijanje našeg mikrobioma delujemo mehanizmom kakvim bi delovao Ozempik. Još jednom da kažem, daleko je to od jačine, intenziteta i različitih efekata koje taj lek ima i uopšte nije bio moj cilj da ljudi prestanu da koriste lek i tako dalje, daleko od toga, ali prosto da kažem da svi mi koji bismo možda želeli da pojačamo delovanje tih korisnih bakterija u našim crevima, treba da koristimo nar. Jako je važno da recimo mi obično mislimo ta tema probiotika i prebiotika je izuzetno važna i značajna, jer mi obično mislimo da pričamo samo o probioticima, zaboravimo na prebiotike. Da. I da mi obično mislimo da probiotici samo imaju veze sa radom naših creva, sa dijarejom, ili eventualno smo sad čuli da su dobri za imunitet. Ili kad idemo na put, pa onda samo pijemo tada. Preventivno, tako je, ali postoje recimo, evo, probiotske kulture koje smo pomenjali, koje deluju na insulinsku rezistenciju, probiotske kulture koje se preporučuju ljudima koji imaju problem sa migrenom, posebne probiotske kulture koje se preporučuju trudnicama i tako dalje, čak se ispituje to delovanje na naš nervni sistem tih probiotika, ali prebiotici su tema o kojoj se manje govori, a zapravo prebiotici su iz biljnog porekla su i inulin je najvažniji i najbolji. Najviše ga ima u biljci koja se zove čičoka, Helianthus tuberosus, sad je njena sezona, iskoristite, može da se nađe ovde na Bajlonijevoj pijaci u neposrednoj blizini Politike, koren čičoke i samo svežu čičoku da unosite, to će da pomogne vašim crevima da funkcionišu normalno. Drugi odličan izvor inulina je crni luk i crni luk je možda malo u senci svog slavnijeg brata belog luka koji je u našem narodu univerzalni lek, borac protiv vampira i najrazličitijih bolesti, sa puno naučnog opravdanja moram da kažem, ali crni luk je nekako malo u senci, a zapravo to je jedan od najboljih biljnih izvora inulina, jedan od najboljih biljnih izvora kvercetina, to je jedno izuzetno važno i korisno jedinjenje. Tek posljednje godine se o tome govori. Tako je. Kvercetin se nalazi i u kanterionu, ali crnu luku najviše i zapravo on pomaže ispravnoj reakciji našeg imunog sistema, preporučuje se ljudima koji muče alergije, preporučuje se svima koji žele da ojačaju svoj organizam i zanimljivo je za crni luk da što ga duže kuvate i termički obrađujete, on postaje bolji i lekovitiji i zapravo ono dodavanje glavice luka u supu nije uopšte slučajno i na taj način mi zapravo dobijamo iz tog luka nešto što je najbolje. Isto važi za kuvanje šargarepe. Šargarepa je takođe izuzetno lekovita biljka. Danas je moderna, malo i više moderna za moj ukus, ta priča o crevnim parazitima. Sad mislim da uopšte nemamo konsenzus šta znači crevni paraziti i tako dalje i sad svi imaju to i svi pokušavaju da ih izbace.
to uopšte ne mislim da je tačno, ali to je jedna druga tema, ali šargarepa zapravo je jedan od najboljih biljnih boraca protiv crevnih parazita kojih stvarno ima u kombinaciji sa bundevom i belim lukom. Sve smo 3 biljke pominjali, ali recimo kuvana šargarepa i čorbica od kuvane šargarepe su zapravo spasle hiljade i hiljade života dece koja su umirala početkom 20. veka od jedne čudne vrste dijareje koja nije mogla da se zaustavi. I zapravo kuvanje samo i pravljanje supe od šargarepe sa rastvorom soli određenim je pomogla da se rehidriraju ta deca i da zapravo ona ne umru od dehidratacije koja se dešavala tokom tih dijareja i tih dečijih proliva. Iako to deluje kao nešto što je banalno, to je zapravo spaslo ogroman broj života. Da. Momčilo, mnogi ljudi su strastveni pušači, jednostavno pokušavali su dosta cigarete, nisu uspeli. Postoji li neki način kako biljke tu mogu da nam pomognu? Čaj od korena iđirota, to je jedna biljka vrlo zanimljiva, Corus calamus, živi barama, močvarama, voli blato, voli mulj. On se još naziva i sirotinski biber, jer ima izuzetno distinktivan, snažan miris. Ta biljka se koristila i koristi se kao biljno sredstvo koje treba da nam pomogne ukoliko želimo da prestanemo da pušimo. Dakle, to pijete da biste prestali da pušite, jer koren iđirota izgleda promeni, ja nisam pušač, ali rekli su mi pušači koji su to probali, promeni ukus cigareta i onda vam se to više ne dopada. Ali naravno morate imati istrajnu želju da to želite, jer znam i neke koji su prestali da piju iđirot da bi im se ukus cigareta vratio. Znači, to baš ne može tako, morate da budete odlučni u toj nameri, ali ako pričamo o biljkama koje treba da pomognu čišćenje našeg respiratornog trakta, naših bronhija i pluća, onda obavezno treba pomenuti oman. Već smo govorili o njemu. To je jedna od najmoćnijih biljaka za čišćenje disenih organa. Takođe tu je i anis i kombinacija ove 2 biljke jako dobro čisti naša pluća i preporučuje se svim pušačima da bar 2 puta godišnje u kontinuitetu mesec dana koriste ove 2 biljke da bi koliko toliko pomogle svojim plućima. Svi znamo nekako da kad reč o urinarnim infekcijama navikli smo na uvin čaj i svi znaju za uvin čaj, ali šta još može da pomogne kod urinarnih infekcija? Može izuzetno da pomogne brusnica, ali treba napomenuti jednu stvar, da matični sok od brusnice deluje fantastično efikasno na različite vrste urinarnih infekcija. Mogu da ga koriste deca, mogu da ga koriste trudnice, ali molim vas, to nije onaj sok od brusnice koji se kupuje u supermarketu, koji je prepun šećera i koji zapravo ima vrlo malo brusnice. Dakle, obratite pažnju, on treba da bude kiselo oporog ukusa. Dakle, i treba da piše na njemu da je matični sok. Može da pomogne i čaj od sušenih brusnica, ali opet obratite pažnju da to budu sušene, a ne kandirane brusnice, jer ove kandirane slatke koje se kupuju u prodavnicama zdrave hrane su zapravo otpad koji se dobija od tog soka brusnice ceđenjem i onda se njemu dodaje ogromna količina šećera i to neće da vam pomogne. Dakle, iz njih je već izvučeno ono što bi trebalo da bude lekovito. Slično deluju i divlje borovnice. I ja sam uvek, moram da kažem, moj glas ide za divlje borovnice u odnosu na ove gajene, drastično su lekovitije, mnogo su bolje i opet mogu deca da piju i jedno i drugo, ali biljke koje sadrže različita eterična ulja, specijalno ona sa fenolnim jedinjenjima, mogu da pomognu kod urinarnih infekcija. To su rtenski čaj, to je vranilova trava i zapravo naš institut Josif Pančić, divlje origano, ajde da pomenemo njega, to su dakle sve ista biljke koje sadrže 2 jedinjenja timol ili karvakrol i naš institut Josif Pančić koja je institucija koja već 8 decenija se bavi proučavanjem lekovitih biljaka, baš ima proizvod koji sadrži eterično ulje vranilove trave i koji se decenijama koristi za lečenje urinarnih infekcija sa uspehom. Da, to je veoma važno reći, da jednostavno ljudi ne lutaju i da ne kupuju razne stvari koje im zapravo neće pomoći. Tema jedna koja, bilo koje da je godišnje doba, nekako pričamo o tome, to je jačanje imuniteta. Kako biljke mogu da nam pomognu da jačamo imunitet? Prvo, mislim da nije dobro uvek jačati imunitet, jer mnoge situacije zdravstvene i problemi su zapravo preterana reakcija našeg
imunog sistema koja je neadekvatna i previše jaka i usmerena u pogrešnom pravcu, to tako da se izrazim. I nekako kada pričamo o biljkama koje deluju na naš imunni sistem, vrlo često mnogo efikasnije su biljke koje imaju imunomodulatorno dejstvo, dakle pomažu fino navijanje našeg imunog sistema, da on reaguje kad treba, kako treba i koliko treba. Da, i pečurke znam da postoje Pečurke takođe imaju imunomodulatorno dejstvo, tu prvenstveno mislim na reiši ili da je nazovemo srpskim imenom vilina kašika ili hrastova sjajnica, to je biljka koja raste i u našim šumama, na hrastovim stablima kao što ime kaže. Ćuranov rep takođe biljka koja ima imunomodulatorno dejstvo, gljiva, pardon. Ali kada treba da pričamo o biljkama sa imunomodulatornim dejstvom, onda tu treba pomenuti recimo list crne ribizle, majčinu dušicu koju smo pominjali. To su sve biljke koje fino podešavaju naš imunni sistem. List koprive bi recimo bio dobar primer i one se preporučuju ljudima koje muče alergije i pokazala se da ukoliko koristite s jedne strane tinkturu dobijenu dvostrukom ekstrakcijom reišija i ćuranovog repa i čaj od lista koprive, lista crne ribizle, vi zapravo drastično možete da poboljšate svoju zdravstvenu situaciju ukoliko vas muče alergije, ali nekada je zaista potrebno ojačati naš imunni sistem ukoliko ste skloni različitim vrstama, konstantno različitim vrstama infekcija i tu je biljka broj 1 Echinacea. Echinacea je izuzetno moćna i ona se vekovima, hiljadama godina upotrebljava, ona nam dolazi iz Amerike, ali se jako lepo snašla ovde kod nas, raste u parkovima svuda i zapravo Indijanci su, odnosno autohtono američko stanovništvo je koristilo Echinaceu za različite vrste oboljenja, ne samo za jačanje imuniteta, oni su je koristili i tu se pokazala kao vrlo efikasna za lečenje različitih bolesti desni, krvarenja desni, gingivitisa. Pokazalo se da postoji izuzetno neka jaka veza između bolesti kao što je Alzheimerova bolest i zdravlja naših zuba i desni i zbog toga nije to samo, stvar oralne higijene, nego bolesti desni i bolesti zuba mogu da se odraze na kardiovaskularni sistem, na naše zglobove, na naš mozak, tako da treba biti pažljivi tu. Echinaceu su koristili u Americi i protiv recimo ujeda zmije. Naravno, koliko vas ujede zmija, molim vas da idete kod doktora, ali nekada davno, kada nije bilo lekara, ona se koristila i za to. A kad je reč o opadanju kose, Momčilo, da li možemo da napravimo sami neku vrstu tonika, losiona koji bi mogli da sad je u koristimo? poslednje vreme izuzetno popularna postala kombinacija semena piskavice i ruzmarina i postoje na TikToku i na Instagramu recepti kako se pripremaju ti tonici. Moram da kažem da su uglavnom pogrešni ti recepti, zato što piskavica treba da se nalije hladnom vodom pa da se kuva, a ruzmarin ne sme da se kuva. I onda, dakle, prvo bi trebalo jednu da pripremite, pa da onda kada završili sa termičkom obradom dodate u to ruzmarin, da bi i eterično ulje i rozmarinska kiselina iz ruzmarina imale svoj efekat. Još bolje je ukoliko koristite eterično ulje ruzmarina i još bolje ukoliko koristite tinkturu piskavice, zato što onda u njoj imate jedinjenja koja su rastvorljiva i u polarnim i u nepolarnim rastvaračima, ali to je nešto što prilično jednostavno i to ljudi mogu da pronađu na mom YouTube kanalu Snaga bilja ili na društvenim mrežama kako to kod kuće mogu da izvedu. Koren koprive takođe vrlo korisna stvar i može da pomogne da se ovaj problem reši, a ovo ulje bundeve koje smo pominjali kada smo pričali o hiperplaziji prostate takođe može da bude dobro bazno ulje za masažu skalpa i za podsticanje rasta kose. Da raste kose, da. Momčilo, često govorimo i o tome da kad nas nešto boli ili kad imamo problem sa zglobovima ili kad se opečemo, da možemo da napravimo neku vrstu melema, da kažem, da pomognemo sebi. Na koji način misliš da je to najbolje? Pa, vi kada pravite melem, vi možete da ga napravite na nekoliko načina. Ukoliko koristite biljna ulja, odnosno macerate, da se tako izrazim, dakle to nisu eterična ulja o kojima smo pričali, koja se dobijaju destilacijom uglavnom biljaka, već su to ona ulja o koje ste potopili biljku, neko maslinovo ili suncokretovo ulje, tako se pripremaju nevenovo ulje, kantarionovo ulje, ulje od hajdučke trave. Vi ta ulja, ukoliko blago zagrevate i dodate u njih pčelinji vosak, vi ćete dobiti melem koji kasnije možete da koristite, u kome imate objedinjeno delovanje i voska i tog ulja
i recimo melem koji se dobija od nevenovog ulja na ovaj način fantastično pomaže kod opekotina, posekotina, različitih vrsta kožnih oboljenja, lišajeva, ekcema, ali pomaže ljudima koji imaju problem sa proširenim venama. U tom slučaju je samo važno napomenuti da ne treba vene masirati, već samo naneti u tankom sloju odozdo na gore taj melem. Ako pričamo o biljkama koje mogu da pomognu ljudima koji imaju bolove u zglobovima ili u mišićima, onda obavezno treba pomenuti gavez i melem koji se priprema od korena i lista gaveza. Najbolji recept je da se koren i list gaveza, koren koji je dobro opran i sitno iseckan ili izrendan, i list gaveza koji je iseckan, pomešaju sa otopljenom svinjskom mašću, to se blago zagreva, meša se dobro, onda se ostavi da stoji 24 sata, nakon toga se ponovo zagreje i procedi. U to, taj melem možete da dodate i neka eterična ulja koja deluju blagotvorno na zglobove. Tu bih prvenstveno pomenuo tamjan ili ruzmarin koji smo već nekoliko puta pominjali. Eterično ulje kleke takođe može da pomogne ljudima, specijalno ljudima koji muči giht. I vi ste na taj način dobili jedan melem koji pomaže kod različitih vrsta bolova u kostima i u zglobovima, ali i u mišićima i može da bude koristan i kod različitih vrsta sportskih povreda. Podaci pokazuju da skoro svaka druga, svaka treća žena i u Srbiji i u svetu ima problema sa Hashimoto tiroiditisom i da kasnije razvije i smanjenu funkciju štitačke žlezde i da tu takođe postoje neke biljke koje mogu da nam pomognu da nekako držimo taj problem pod kontrolom. Da, ja bih tu posebno pomenuo sok od jedne tropske biljke koja se zove noni. Ja generalno volim da koristimo domaće biljke, ali nisam puritanac i zaista moram da kažem, to može da se nabavi kod nas u apotekama, taj matični sok od nonija je pokazao fantastične rezultate za regulaciju rada štitne žlezde. Uz to čaj od lista crne ribizle koji smo pominjali kod alergija zaista pomaže kod različitih vrsta autoimunih oboljenja, a Hashimoto jeste autoimuno oboljenje. Postoji čitav niz biljaka koje na različit način deluju na našu štitastu žlezdu. Matičnjak je jedna od tih biljaka i specijalno kod onih ljudi koji na stres reaguju štitastom žlezdom, matičnjak se pokazao kao vrlo efikasan, a postoji još jedna biljka koja se zove bela petoprsta, Potentilla alba, koja je kod nas relativno vrlo nepoznata, a postoji, raste svuda kod nas. Ona se najviše upotrebljava u toj severnjačkoj tradicionalnoj medicini, ruskoj, poljskoj, beloruskoj, i ona se zapravo upotrebljava za regulaciju nivoa hormona štitaste žlezde, ali i protiv različitih nepravilnosti koje se na štitastoj žlezdi javljaju. Još jednom da napomenemo da su ovo ozbiljne situacije koje nikako ne treba na svoju ruku rešavati. Upravo to, znači biljke su tu da pomognu, a za sve važne i ozbiljne probleme prvo se dobije, koriste se lekovi, lekar kaže šta sme, šta ne sme i onda se tu upravo kombinuju upravo sve ovo o čemu danas govorimo, da to jednostavno ne ide jedno bez drugog, da je to bitno, ta neka komplementarna medicina, da je to ključno. I meni se taj izraz komplementarna medicina mnogo dopada i koristim ili izraz tradicionalna medicina ili komplementarna medicina, ne volim izraz alternativna medicina, jer mi onda automatski smo lečenje biljem je alternativa nečemu što uopšte ne treba da bude situacija. Tako je. Ono što moram da vas pitam, pomenuo si to zapravo u jednom delu razgovora, a to je da mnogi ljudi, otprilike 200.000 ljudi trenutno u Srbiji ima neki problem sa nekom malignom bolešću. Da li ljudi koji su u postupku, pretpostavljam, lečenja, oni moraju da prate savete lekara i ne bi smeli da koriste ništa što je izvan ono što im lekari kažu zbog lekova koji se tada koriste. Ali kasnije, kada se zaleče, da kažem, kad završe proces lečenja, kako tu biljke mogu da pomognu? Da, kada je ova tema u pitanju, ja uvek sa posebnom obazrivošću i pažnjom pričam o tome. Prvo, za sve ljude koji su u procesu, recimo,
zračenja ili hemioterapije, moram da kažem da postoje biljke koje im pomažu Od mučine možda da se tako je mučnina reši. Recimo jedna od takvih biljaka je matičnjak. Reishi, koji smo malo prepomenuli, zapravo pomaže našem organizmu da se izbori sa različitim vrstama stresa, i bilo da je to fizički stres, umor, pretrčali ste maraton, psihički stres, zračenje, ona se preporučuje baš u tim procesima da bi se olakšali ti nezgodni nus efekti ovih terapija. Sok od nonija je takođe vrlo blagotvoran. Recimo, vrlo često tokom tih terapija desi se da padne nivo trombocita drastično, tu pomaže čaj od rusomače, ali moramo da kažemo da postoje mnoge biljke koje zapravo imaju svoje delovanje kada su u pitanju kancerogena oboljenja, i treba da napomenemo da mnogi lekovi koji se upotrebljavaju, citostatici, su biljnog porekla, dobijani iz biljaka. Recimo, najpoznatiji se dobija iz tise, taksin, postoje i lekovi koji se dobijaju iz kore hrasta, lužnjaka i tako dalje, ali to su lekovi... da kažem za hrast, da je... Da, to su lekovi koje vam prepisuje lekar, to dakle vi ne koristite na svoju ruku, to je nešto drugo. Pokazalo se da recimo za ljude koji žele preventivno da deluju, da se to ponovo ne javi. Rekao sam već, maču smo pominjali, ali recimo neven, kopriva, hajdučka trava, to su sve biljke koje imaju svoj efekat. Kantarion, koji smo nekoliko puta pomenuli, spored hipericina, koji je primarno to jedinjenje koje daje, kantarion duguje lekovitost, on sadrži još jedno jedinjenje koje se zove hiperforin, za koje se pouzdano je dokazano da deluje recimo kod kancera debelog creva. To su dakle biljke koje preventivno možete da upotrebljavate ukoliko imate recimo porodičnu istoriju ovakvih oboljenja, ili ukoliko želite da nakon terapija, zračenjem, hemioterapijom, operacija, želite preventivno da delujete. To su biljke koje mogu da vam pomogu. Da. I ono što moramo da napomenemo takođe, što se ljudi uvek pitaju kada neko nešto preporučuje, kada o tome zna dosta, kao što je to slučaj sa tobom, kakva je neka tvoja dnevna rutina? Šta ti koristiš? Moja dnevna rutina se menja i nije uvek ista, ali ja ću da vam kažem kako izgleda recimo moj današnji dan, šta sam ja danas, ili jučerašnji možda još bolje, ali ta rutina treba da bude prilagođena čoveku, dakle svako treba da je prilagodi sebi. Nije ista za žene, nije ista za muškarce, nije ista za decu, nije ista za starije ljude, ali ono što želim da napomenem svima je da je prvenstveno korisno da uvedete 2 ili 3 zdrave neke navike, da počnete dan jednom šoljom čaja. Ja sam recimo u mom slučaju danas, to je bila kombinacija rtenskog čaja, miloduha, odnosno izopa i nane. To je čaj koji sam ja jutros popio. Ja recimo pijem svake godine mesec dana tamjan, odnosno ekstrakte tamjana, jer ta bosfelijska kiselina i eterična ulja koje tamjan sadrži deluju snažno protivupalno na različite vrste upalnih procesa u našem telu. Ja gotovo svakodnevno u svom rancu nosim neko eterično ulje koje mi služi za brzu, suvu inhalaciju. U ovom slučaju mislim da danas imam kod sebe eukaliptus ili recimo nanu. To su ona ulja koja kapnete na papirnu maramicu i udahnete nakon nekog boravka u prostoriji sa mnogo ljudi. To je vrlo korisna stvar. I recimo dan volim da završim šoljom čaja od matičnjaka, jer vam on pomogne da lepo spavate, a opet ima svoje antivirusno delovanje i bori se protiv različitih vrsta toksina. Ja sad počet ću i da uskoro da ulazim i počinje nam uskršnji post, i ja tada planiram da svaki dan počnem jednim šotom sokom sveže isceđenim od potočarke. To je jedna biljka koja treba da se koristi sveža, koja čuda čini za čitav naš organizam i živi u potpuno čistim vodama, smatra se indikatorom čistoće vode. Tu gde raste potočarka možete da pijete vodu, tako da planiram da taj period malo strožijeg režima ishrane, restriktivnijeg, iskoristim da pomognem svim ovim organima koji služe za detoksikaciju našeg organizma da rade malo bolje. Rekla sam na početku da dosta putuješ, da si dosta zemalja obišao, da si svuda nešto novo naučio. Koliko si mogao da primeniš ili šta te recimo najviše fasciniralo? Koja te zemlja i
upravo možda njihovi neki rituali, njihovo to neko lekovito bilje, šta te najviše oduševilo? Mene recimo izuzetno fasciniralo odnos Kineza prema njihovoj tradicionalnoj medicini koji je kompletno suprotan u odnosu na naš. Jer recimo kod nas imate izraz, a to je babski lek, a kod njih je to kompletno suprotno i kod njih je zaista tradicionalna medicina zaista deo komplementarne medicine i u istim institucijama imate lekare tradicionalne medicine, lekare koji se bave najrazličitijim vrstama najmodernijih tehnologija i to nekako u nekoj super simbiozi funkcioniše, to mi se posebno dopalo. Dopalo mi se što oni koriste nekoliko hiljada godina stare protokole. Čim krene neka pandemija, oni koriste kombinaciju sladića i đumbira, nevezano šta je izazvalo. I ako znaju i ako ne znaju, svi kreću to da piju, što ima svoje vrlo logično objašnjenje, jer sladić deluje snažno protivupalno, đumbir deluje antivirusno, obe biljke se bore protiv bakterija. Vi ste zapravo plus minus pokrili tu uzroke najrazličitijih epidemija. Recimo, dopalo mi se jako piće koje sam ove godine probao na Baliju u Indoneziji. Ono se zove džamu i to je zapravo jedna vrsta nekog napitka koji se priprema od đumbira, kurkume, bibera i nekih drugih začina koji mogu da variraju. Ono što mi je bilo vrlo interesantno je da je Indonežansko ministarstvo kulture zaštitilo džamu kao nematerijalnu kulturnu baštinu i zapravo su uspeli da popišu 11.280 različitih recepata za džamu. Da, prosto neverovatno. Što je neverovatno, da. Iako se on zasniva na ovim biljkama, ali imate žuti, imate beli, ima nekih varijeteta, ali prosto ono što me uvek fascinira kada negde odem je način kako se kulture sa poštovanjem i ljubavlju ponašaju prema svojoj tradiciji u upotrebi biljaka u svojoj tradicionalnoj medicini. Da li je kod nas, barem za tebe, a i za sve nas da znamo, zapravo Stara planina najbolja apoteka? Jedna od najboljih sigurno, možda i jeste najbolja. Ja sam iz zapadne Srbije i odrastao sam, počeo da se bavim biljkama na Zlatiboru, na Tari, ali moram da kažem da Stara planina zaista ima jedan veliki diverzitet, da tako kažem, i zapravo tu imate 4-5 potpuno različitih ekosistema, ona je prostorno vrlo velika i ukoliko hodate po njoj vi zapravo možete da vidite najrazličitije vrste lekovitih biljaka i možda bi ona i mogla da ponese epitet naše najbolje biljne apoteke, ali lekovite biljke rastu širom Srbije i u celoj Srbiji i te naše biljne apoteke treba da čuvamo i branimo i štitimo od različitih vrsta opasnosti koje im prete. To će se prvo pokazati na našem zdravlju, ukoliko ne budemo pazili na to da naše planine ostanu čiste i da ostanu uopšte to što sada jesu, mislim da ćemo najveći gubitnici u tome biti mi. Da. Momčilo, organizuješ i škole lekovitog bilja i šta ljudi najviše žele da nauče? Ljudi žele da nauče da prepoznaju biljke, da nauče da ih pravilno kombinuju, da nauče da ih pravilno upotrebljavaju, da nauče na koji način one mogu sve da pomognu u svom, kako one mogu da im pomognu da sačuvaju ili povrate zdravlje. U okviru moje škole poznavanja lekovitog bilja Biljarnica ljudi dolaze sa različitim motivima i vrlo je to zanimljivo. Recimo, dolaze lekari i farmaceuti koji bi želeli više da saznaju o tome i da žele da neku vrstu usmerenja u kom pravcu treba da idu. Dolaze ljudi koji u tome vide, recimo, svoju poslovnu šansu, jer bi voleli da se bave nečim smislenim, nekom divnom profesijom koja pomaže ljudima, želeli bi da se bave prirodom i da od toga žive, a da ne da žive nekim poslom koji ih muči i opterećuje i stvara burnout sindrom. Recimo, imali smo, meni je bio beskrajno simpatičan jedan momak koji je planinar koji kaže toliko me frustrira da šetam planinama i ne znam pored čega prolazim, hoću da znam koje su te biljke pored kojih idem. Tako da motivacija je različita, ali ono što je zajedničko svim tim ljudima je velika ljubav i velika pažnja koju imaju prema prirodi i veliki broj mladih ljudi se tu prijavljuje, što mi je izuzetno drago. Poslednjih nekoliko godina se priroda vratila u modu, da tako kažem, i nekako smo silom prilika
bili upućeni na to. Osvestili smo se i bili upućeni na to da vreme provodimo u našoj lepoj zemlji. Ja, kao što si rekla, mnogo volim da putujem, ali to što neko mnogo voli da putuje ne znači da mora da ide na Bali i u Kinu, nego može i na Goliju, može da ide na Zlatar, može da ide na Staru planinu i te dve stvari uopšte ne treba, kako da kažem, stavljati u neku vrstu suprotnosti. Da. Ti si prvi gerila baštovan, ajde da kažemo i šta to zapravo znači. Pa prvi, dobro, sigurno jedan među prvima u Srbiji. Da, gerila baštovani su ljudi koji noću bez dozvole na ivici zakona izlaze i sređuju neke zapuštene, devastirane površine u gradu, neke žardinjere tužne u kojima ništa ne raste, njima sade cveće i druge biljke. Zapravo to je jedan simpatičan način da se ljudima u urbanim sredinama skrene pažnja na to da biljke su deo našeg ekosistema i da su one izuzetno važan deo našeg ekosistema i meni je izuzetno drago što smo uspeli da motivišemo ljude da preuzmu inicijativu i da ne čekaju da će neko drugi neće niko drugi doći, morate sami da izađete, morate sami da preuzmete stvar u svoje ruke, sredite svoju terasu, ne morate da se plašite komunalne inspekcije, ali sredite prosto prostor koji se nalazi oko vas. Poštujte divlje biljke koje se nalaze oko vas. Francuski botaničari su pokrenuli jednu super akciju pre nekoliko godina gde su ovim gradskim, hoću da kažem korovima, ali ovim gradskim momcima i devojkama iz biljnog carstva pisali kredom imena. I vi se tako prolazite, vidite piše bokvica, pa vidite piše maslačak, crni slez. Nećete da ga zgazite, prosto to je onda vaš sugrađanin, sugrađanka i onda je gledate drugačije. Vrlo interesantna akcija koju su pokrenuli moji prijatelji koja se zove Ne kosi Lolo i koja se zapravo odnosi na to da gradske zelene površine treba pustiti nešto duže vremena da bi biljke mogle da cvetaju, da bi se polinatori, dakle insekti koji se bave oprašivanjem biljaka imali šta da jedu, da bi gradske solitarne i druge pčele takođe imale svoju hranu, a to je zapravo samo puštanje na 2 nedelje duže da te biljke malo više porastu, da ne moramo baš da ih kosimo, da to sve izgleda kao fudbalski teren. To su dakle sve vrste pristupa koje gerila baštovani žele da predstave kao važne i značajne. To su male stvari koje mogu da naprave veliki pomak u gradskim sredinama, a posebno u gradskim sredinama kao što je Beogradska ili kao što su gradske sredine, kao što je Užička, ja sam iz Užica, gde je zagađenje ozbiljan problem. Ako možemo bilo šta mi sami da uradimo da tu situaciju popravimo, onda to treba da uradimo. Da. Momčilo, koji je tvoj recept za srećan život? Što više vremena provodite u prirodi i što više vremena prljajte ruke. U šumskoj zemlji živi Mycobacterium vaccae, bakterija sreće, tako je zovu, nije baš prava bakterija, ali to je zapravo jedan mikroorganizam za koji se pokazalo da utiče na nivo serotonina, u bukvalnom smislu stvara vam osjećaj sreće. Ne morate da idete tendenciozno u potragu za ovim mikroorganizmom, dovoljno je da se šetate borovom šumom i da se iz te šetnje vratite sa koprivom koju ćete kasnije da pripremite kao čorbu ili kao čaj i vaš kvalitet života će zapravo postati mnogo bolji. Priroda zaista može da leči i ja se konkretno osjećam srećno i najsrećnije kada se u njoj nalazim i kada sam svestan tih blagodeti koja ona može da da, a moram da kažem sve ljude koje sam vodio sa mnom u šetnju da su se svi tako vrlo slično osjećali. To je divno, to ti je onda neka satisfakcija samo da nastaviš da radiš i da si na dobrom putu. Hvala. Momčilo, hvala ti što si bio gost našeg podcasta. Bilo je zadovoljstvo čuti sve ovo i naučiti sve ove korisne stvari. Hvala i tebi na pozivu. Pratim tvoj podcast i moram da kažem da mi je izuzetno čast što sam bio pozvan da u njemu govorim. Hvala najlepše i vidimo se s nekim novim temama i nekim novim emisijama. Hvala još jednom. Poštovani gledaoci, hvala vama što ste odvojili vreme i što ste pratili i naš današnji podcast. Vidimo se mi i sledeće srede u isto vreme sa novim gostom, sa novom temom. A do tada ostanite zdravi.